S obzirom da sam ja Tončevu upoznao 22. decembra, bio je u Pirotu dogovor neki za kongres u Beogradu i tada smo se upoznali. Gospodin Tončev je obećao, ja sam ga zamolio da imamo izuzetno teške bolesne Rome ovde, a dosta su i preminuli za urok od 2 meseca Romi, pa sam njemu ispričao priču i prihvatio je da pomogne najsiromašnijim u romskoj populaciji, mislim, u Pirotu, u nasilju Rasadnik. Evo, s obzirom da je on ispunio ovo što sam očekivao, doneo je paketiće i brašno, mi ćemo na drugi način to da podelimo, da idemo od kuću do kuću, gde koji tako zaslužuju da dobiju najsiromašni, jer ovde ima dosta koji radi po firme, po preduzeću, zato da njima nećemo sigurno dati, da ćemo onima najsiromašnijima da podelimo, imamo svoja kola, imamo svoje ljude koje rade na terenu i to ćemo da ispunimo, da damo. I takođe bih želeo samo da čestitam Romima, znači što je bilo i Nova godina, evo Božićni praznici, evo ide i Vasilica, da njim želim puno zdravlja, puno radosti, puno sreće i normalno da se malo više borimo, više udruženje ima da se ovako nešto poboljšaju uslovi romskoj populaciji.